dobrodošli u još jedan moj novi video, kao što vidite po naslovu. Danas vam se nulam sa Minom. Da, ovo za svi zapisite za njim kanal. Mina Rakić. Da, danas vam snijamo Squishy Battle. Da, mislim da su to tako sve. Ide malo je ranim kad se zna dve. Da. Još je sedim ispravljena, a ona sedi malo uvječana. Da, dobro. Velika razlika. E, mi držimo Squishy u tabure. Ajmo, joj ispašće. Šalim se, ljudi, stvarno. Ne držimo Squishy baš u tabureu, ali sada kada je ona došla kod mene, ponela je sve Squishy-e, tako da smo spojile moje i njene. Evo, možete vidjeti kako to izgleda. To je sve puno. Pun tabure, znači pun Squishy-a. Da, jedu. Probaj. Zatvori. Zatvorila. E, i da. Da, ovo nisu moji svi baš Squishy, imam još tri kod babe. A one male nismo ni uzimali, da. Ni tvoje, ni moje. Da, tako da možemo da krenemo. Ukoliko niste skapirali u čemu se radi ili niste, ne znate ovaj video, mi ovako promućkamo koliko je moguće i ovako zažmurimo, izvučamo neki Squishy i pokažemo i koliko je on slow rising i koliko se sporo ili brzo vraća. Znači, slow rising Squishy pobeđuje, onaj koji je više slow rising. I brojićemo bodove. Da, slow rising možemo stavljati tu, a tamo one koji su ispali. A i da, one koje su pobedili, vraćamo ih ponovo, pa ćemo doći do najviše slow rising Squishy-a. Tako da, da, možemo da krenemo. Da izvodim? Da. I da, sad ćemo da zažmurimo i da izvučamo, tako da možemo da krenemo. Evo, znači, da evo da gledate. Pa može. Ajde, može, žmuri. Tri. Može, izvlači. Čekaj. Evo. Da kažem, da znate da nema biranja. Mislim, nema onako da tražiš neki Squishy, ali... Da. Dobro, taj će 100%. Tri, četiri, sad. Da, taj. Vidite, ljudi, koliko je ovo slow rising. Ja nisam znala, kaj, još se ne vraća. Još se ne vraćam. Da. Ovdje koji je izgubio? Da. Vidite ljudi koliko je to slow rising. Baš ekstra. Ajde, žmuri. Ajde, promućkamo. Da, mućkamo se. Pa, ajde, žmuri. Da promešam nekako. Dobro, zažmuri pa ćemo da mućkamo. Može? Ajde. Ajde, znači, aha, onaj, može ovako. Ajde, Mija, vidi, prvi koji dotaknemo. Može? Ajde. Ajde. Ajde prvo progore ruke do dole, pa onda koji prvi. Ajde. Sari. Ajde. Tri, četiri, sad. Otvorila sam ovaj prvi. Da otvorim oči? Da, ja sam otvorila. A, taj veliki hamburger. Mislim da će ovaj biti bolji. Koji taj? Da. Da, jes. Tri, četiri, sad. A ne može, ne može, duže se držala. Pa sad tu moramo čekamo se vratiti. Ajde, a samo sekundu držimo. Može, recimo 3.60 pa sad puštamo. Stani. Dobacim to. Ajde, vrati se više. Ajde. Tri, četiri, sad. Sad. Tri, pa. Nemoj ispošati, kako. Nije se skroz, evo, vratio se. A ovo inače baš cool Squishy, ona. Da se sad dalje. Ajde. Ajde sad od gore, može, koji nam prvi padne. Tri, četiri, sad. Ja sam ovaj. Da te ovdje. Ali, a ne može. Ajde. Tri, četiri, tri, dva, jedan. I... Dobro, ta je pobedija. Ajde. Ajde dole. Tri, četiri, sad. Ja gledam u kameru, ali stvarno ne vidim ništa dole. Evo, uzela sam. A ja ni ne. A, mala maca. Mislim da će ta brže. Kako je to tamo? Ta, tri, sporije. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Ovaj se vratio već. To!
Konačno. U teraške svanjke. Može, ajde, tri. Od ovo. Četiri sata. Gledaj u kameru. Evo. Što je za osam jedna? Mislim, ja bolim. Taj će. Opasta. Tri. Taj mi je... Ajde, iz početka, sorry. Ajde, prvima. Ajde, tri. Četiri, sad. Tri, dva, jedan. Kontate da drugačije govorimo. Taj. Neće potrebno. Ne, jagodo. Zvoli? Pogledaj u kameru. Tri, četiri, sad. Ne, ne, videla sam ovo, ali nisam tjela. Aj sad da ne gledamo nigde. Tri, četiri, sad. Još tada. Jo, ja sam uzvukla tvoju ruku. Ja tijelo pingvin. Joj, znači ljudi, vi ne pingvin je super. Koliko je ovaj koliko je ovaj mekan, jel da? Da, sad sam napiknula. Ovo je tijelo pingvina, vina. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Ovo je skupio. Pingvin, ajde. Izmoj. Tri, četiri, sad. Našla sam jedan, ajde uzet ću taj. Ovo je smiley. Da, ovo taj će. Tri, četiri, sad. Tri, četiri, sad. Da. Smiley. Ja. Tako, ajde. Joj, toliko ima nekih glupih, naprimjer ovi, ne znam. Ali ja ne tražim. Evo ja gledam ovaj, kamer. Ne, ja. Ljudi, ne znate što sam uradila. Ajmo, uzela sam. Da izvedim. To dobro. Ne. Ja znam da je ovaj okej, ali ne znam kako je. Ali ljudi, bukvalno ono, ja znam da je nakon nestalo. Tri, četiri, sad. Nisa čuli. Tri, četiri, sad. Da, ja i Mina, ponekad imamo i deslični smer. Da. Ajde, tražim. Tri, četiri, sad. Ja koji mi prvi pravi? Isti. Čekaj, koji je tvoj? Ja mislim da je ovo moj. Mina. Ne, ovo je tvoj. Mina. Sani. Nije, ovo je moj. Ovo je ima rupu. Pa nije, vidi, ja to sam u... Pa ima ima neku. Razlikujemo, zato što ja ovdje u ovu rupu, tu moju, zavrću ovako prsti. Pa vidi, ja imam rupu, ali nije to tako. Ali nije to tako, ajde. Tri, četiri, sad. Tri, četiri, sad. Neka bolje skviši pobedi. Pa Mina, to je izgubio, šta ti hoćeš? Ispale mi bale. Evo je... Sve ti pada! Pa nema veze. Vidi se da će ovaj da izgubi. Ovaj. Ajde. Ajde. Tri, četiri, sad. Tri. Ajde se okrenemo. Tri, četiri, sad. Ja sam od gore neke. Ja sam od gore neke. A, ja sam mana. Ovo je u tom goraču ruku. Evo, vidite, ovaj nije. Ovo tu gore nije slow rising. E, pa stisni kako je. Ajde. Može. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Taj će, brate. Još se neće. O ne! My winner. Ali baš je ananas dobar. Jo. Ajde. Tri, četiri, sad. Ajde, žmuri. Tri, četiri, sad. Ja sam ugrabila jedan. Ugrabila? Izvijava se. Baš ti je dobro. Samo pokaži šta si uradila, molim te. Ovo sam i poklonila i pogledaj. Nemoj, molim te, ajde. Ljudi, okay. Toliko mače. Tri, četiri... Ja ću tu da ovako stisnem. Tri... Kao na sušu šlaka. A i dalje je tu mokra, sam ga sinoć prava. Tri, četiri, sad. Tri, ani!
A pa me reši. Ajde. Tri, četiri, dva, jedan, nula. Vidite ko će da pobe. Dada. Joj, mi je tamo jedna teniska lopta što se mi gurnula. Joj, imamo još malo. Ajde, moramo požariti. Ajde, tri, četiri, sad. Ajde, može? Da. Tri, četiri, ja sad. Ja hvatam samo ovu, moram da odem nešto nije. Ajde, uzela sam. A izvadi slobodno kad uzmeš. Da, znam da je ova glava jako slow rising, a ovo ne. Vidi kako je. Nikad nisam igla. Sački sam da se vrati kad se istiskala. E, ali sad ćemo, ajde i poklopac. Nema ćemo s poklopce mešati, pa samo provući ruku. Ali nema više bira, mislim ja nisam. Aj sad odmah, prvi koji zgabim, taj uzmano. Ajde, tri, četiri, sad. Ja mislim da će ovaj da pobedi. Aha, tri, četiri, sad. Mislim, nebitno je da li ćemo ja ili ti da pobedimo nego koji skviši. Ali moramo baš da požuremo. Taj će da pobedi. Ajde. Ajde, zavlači. Tri, četiri, sad. Ja uzela sam neki glup. Vidi koliko je velik. A ja ovaj. Ovo nije vrlo. O, taj je dobar. Ne. Ajde. Tri, četiri, sad. Znači moramo... Ajde. Čeka, tri, četiri, sad. Koji je prvi? Taj. Aha, taj je pobedio. Ajde. Tri, četiri, sad. Ja ne znam koji ću, ne znam stvarno, ne znam koji ću. Neću ovaj. Bira, nema biranja. Dobro, ajde. O, to! Ovo je tvoj. Da. Vidite, znaš te koliko ja volim ovaj hamburger. Čekaj da ga slow rising kojem. Ajde, ajde. Tri. Vrati se, mali. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. A vidi kako se raduje. A, ovo si je loko. Ja. Ajde. Tri, četiri, sad. Ajde! Evo ga. Evo mi se odmah. Ajde. Tri, tri, četiri, sad. A, tri. Tri, četiri, sad. Koji će sad prvi? Evo vi možda znate. Čini mi se. Ajde, tri, četiri, sad. A, može. Bolje da ne znaš koji sam ugrabila. Ajde, ajde, može. Tri. E, ja ću baš da ugrabim onaj najgore. Ajde, tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan, i. Nemoj, molim, nemoj! Ali ne možeš kad se ga tako stavio, stavio isto mogu vreme. Da i ja tako. Pa može. Ajde ovako da ga stavimo. Pa kako, ovako? Da. Morat ću i odgore malo. Pa ne tako, samo ga ovako tu stisneš. Ajde, tri, četiri, sad. Pa! Dobro, ajde. Ja ga ti iskupila. Sad ja sam... Tri... Znači neki najgore, ja ću najgore. Evo ga. Što? Ajde. Tri, četiri, sad. Bolje da ne znate šta se ovoga. Ne znate šta je ovo, vidite. Ajde da pokažem. Ali ljudi, ja ne znam da li ovo squishy je, platila sam ga 400 dinara. Mislim, nisam ja. Čekaj, čekaj. Ajde. Tri, četiri, sad. Dobro, ajde. Ajde. Tri, četiri, neću ovaj, ajde. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Nikad da nisam probala. Jo, sam se kad ću pitala, pa me niš. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Pobrit. Sigurno je, ajde. Ajde, tri, četiri, sad. O daj, neću ovaj. No, ajde se zapeni. Ajde, ne. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Ajde. Tri, dva, može? Ne. Tri, tri. Ja bih, neću ovaj. Ajde. Dobro. Ja ni ne znam koji su mi sad ostali. A, bodeš me laknem, zato ne mogu. Ajde, ajde. Tri. Moj bar nije upropašten. Joj, taj je baš dobar. Što? Ajde, tri, četiri, sad. Ovo sorša. Ajde, tri, pa nisi rekla tri, dva, jedan. Tri, četiri, sad, stisnika. Tri, dva, jedan. Ajde.
Ajde, tri. Ajde, aj sad prvi koji dohvatiš. E, ajde, evo. Čekaj, pa sad sam izgubila prvi koji sam dohvatila. De, bio je kesic, znam. A ja sam prvi do... Ajde. Ajde. Pa zar nisi taj vratila? Pa ne, imam glavu i telo. Ajde, tri. Ajde, požuri. Molim. Požurite. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan i... U zadnje vreme su moji pobeđu. Da, pobeda. Vratilo ti se, Saša. Pa nije skroz. Ajde, tri. Nerviraš me. I nije u zadnje vreme, sad sam ja. Ajde, evo. Ajde. Može? Ja sam neki glup. Ja nemam pojma. Nemoj nešto, kao šargarepa neka. Šargarepa? Da vidim. A jagoda. Ajde. Tri, dva, jedan. Ajde, ćao. Ajde. Imaju. Gledaj, ajde, tri. Imaju male. Tri, četiri, sad. Može? Odbitan. Tri, četiri. Ne znam kako sam ga skrapila. Ajde, tri, jedan, dva, tri. Tri, četiri, sad. Držiš ga. Pa šta ga držim? Aj ponovo. Tri, četiri, sad. Ja, ajde, moramo da požurimo. Neće tri, dva, jedan. Sad ga stavi ovako. Jednako. Aj ponovo. Tri, aj. Tri, dva, jedan i. Aj sad ti ovaj, ja ovaj da vidimo. Tri, dva, jedan. Aha, tri, dva, jedan, i. Ovo se već vratio. Ovo je gubitnik, taj je pokoj. Ajde. Tri. Može. Ne znam šta da uzmem. Ne vidimo, zato što nam je ovako... Sad preklopljeno. Može. Ja stavim samo lizalicu. Ajde. Požuri. Sada čekaj, ništa ne pipam. Pa ništa nisam pipnula. Ajde sad na jednu gomelu. Sada čekaj, ajde ovaj izvadi, ovaj je već bio. Ovo je manj tvoj. Ajde ovako da ih nakupimo. Može. Ajde, tri, četiri, sad. Ja nisam ni izabrala. Tri, četiri, ajde. Narvalo je ti. Kiki, okej. Ajde. Tri. Četiri, sad. Tri, dva, jedan, i. Ćao. Ajde. A daj, nećemo svoje male. A nema veze, ajde. Tri, četiri, sad. Može da reći što sam uzela. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan, i. Da. Dobro, ajde, nećemo ove male, a? Da, ajde. Ajde, imamo još ova tri. Ne, ajde, dosta je. Ne, ajde, imamo još dva, može. Ovaj izvodi, ovaj ne treba. Ajde. Tri, četiri, pa sad. Pa ti si oba uzela, deo. Nisam. Evo, nemam više. Ajde. Tri, četiri, sad. Pa, tri, četiri, sad. I da ti se vraćam ovaj. E, ajde sada. Sad ćemo mi ove pobednike da ubacimo i... Sad ćemo ove pobednike da ubacimo tako da vam se javljamo kada ponovo izvučemo pobednike. Jel, sad neću imati memorije da editujem zato što moramo da snimamo nešto jako važno. Ćete uskoro vidjeti, najavljujem vam jako dugo. Tako da, vidimo se kada i ove izvučemo. Ostalo su nam ova četiri squishija. Znači ova četiri. Sada mogu da se takmiče, na primjer, ovaj karfio ovaj. I ovaj može. Ajde. Ajde. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. A onda smo sve rešili. Hamburger. Hamburger može da ostane. I sada ova dva. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Biće prva tri mjesta.
Stavi ga ovako. Mislim da je već logično. Mislim da ovaj brži. Ovaj brži? Sporiji. Da. Da. Na fora. Zato ova dva. Aj sad. Koji ćeš? Taj. Ajde. Čekaj se vratim. Ajde. Tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Još se tu nije vratio. Evo ga. Da, taj je definitivno pobedio. Ovo je prvo mjesto, ovo je drugo mjesto. Ajde da staknućemo ova dva, nismo da vidimo koja je druga mjesta. Ajde, tri, četiri, sad. Tri, dva, jedan. Ja mislim da je ovaj. Da. Da. Znači, prvo, dobro, drugo i ono treće mjesto. Tako da, to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeite se na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Ćao! Nadam se da ste se nasmijali u ovom videu. I da, ćao!